Pozdrav YouTube, pozdrav gameri, dobrošli u novi gameplay ljudi. Danas nastavljamo sa Minecraft preživljavanjem. Ovo je epizod, nisam planirao ništa da radim. Kao što vidite, ja sam ovdje napravio jedan ovaj mali obor za kave. Kako to voli da zove, ja zovem to obor. Da, na ovoj epizodi ćemo ići da tražimo, da ubijamo neke skeletone. Da, sačekat ću, ja ću vam predati klip dok padne noć, pa se vidimo kad padne. I evo ljudi moji, pala je noć, sad ćemo ići da ubijamo neke skeletone. Da, evo ga jedan, već smo... Što? Pazi, ovo je još pauka. Kako ovo? Ubili smo ga. Možemo mi dvije strijele. Okej. Pazi, jeste vidjeli ono jašana pauka. Jednog je tamo zombi. Jednog je još jedan skeleton. Ovo pravo da je nešto. Želim da ga napadnem gladan. To je skeletone. Bum. Bum. Umri. Bro. To, idemo. Još strijela. Treba ću. Dođu. Poslije oni me napadaju. Okej. Vidim još skeleton, ali ne bih da ih napadam sa 3 srca. Tako da sačekat ćemo se malo napunimo, pošto ne bih volio da se bijemo ovako puno. Okej. Sad nadam se da možemo samo da nađem još nekoga. Gdje ste skeletoni? Dođite da vas ubijem. Mislite da nam pukne mačnicu. Tamo ima skeleton. Jednog endermana. Joj, morate pomodat. Zombi. Jednog endermana tamo. Još vrati. Moguću opasnost je veliko. Joj, gladan sam. Okej. Da li moguće? Zombi ima. Kako me napadaju, brate, ovako me ne vide. Doći mamu, nemoj, ti izbijem. Okej, napupili smo već jednog zombija, samo da nađemo kao skeletona. Što nam skeletoni u ovoj epizodi i trebaju. Okej. Samo da vidimo nešto. Vidimo što smo ubili pauke. Sad se vidim koliko ja ovdje imam strela. 3. Hajmo te 3 strela dostavimo u chest. Imamo tačno 7. 8. Imam 8 strela. I ovaj mač mi je gotov. Imam još jedan mač. Nemam ništa pići. Nice, dobro. Imam ovo jedan birchwood, pa ću ga staviti stick i napraviti još jedan mač. Možemo bow da napravimo. Ajmo bolje to nego išta. Bolje luk da imamo nego išta. Okej. Idemo naći još skeletona sada. Eno ga još jedan skeleton. Daj skeletone. Ne, vodu. Pukao je karip. Skeleton. Opet je pukao kripe. Pa dakle se oni više stvaraju. Brate, 3 skeletona. Žao mi je ljudi, ali ću ovo morati. Žao mi je ljudi moji. Žao mi je. Morat će se vratiti na game mod 1.
Moram se vratiti na Game Mode 1. Moram da uzmem sve one moje stvari. Moram. Jednostavno moram. Moram da uzmem sve moje stvari. Hajde. Te settings. Evo ga. Moram da budemo jednostavno. Gdje sam utopao? Ne ovdje. Gdje sam ja napao? Prošli put. Dođem pa. Gdje sam ja napao prošli put? Vrte pođem sam neću povrat prema ne sad. Pođem sam povrat, nisam utao. Čovječe. Aha, nisam mod. Pa naravno, jes. Oga ljudi, sve moje stvari su tu. Dobro je ništa. Ništa, uzeo sam sve moje stvari. Inventara. Sam mač uzeo. Mač. Nema mač. Gdje sam mi mač? Evo, tu sve sam ostalo. Ovo dobro je. Sve mi je tu. Jer žao mi je što sam sad otišao na kreativ. Ali šta ćete kad sam morao? Oko mi je kripter on kući. Moram to da fiksu. Sada. Dajte mi upload. Eto ga. O, daj, brate, nije mi pola kuće, čudo. Kako se ovo razvalio Creeper. Sada ćemo se vratiti u Game Mode 0. Idemo se vratiti u Game Mode 0. O, ljudi. Nisam znao što me snašlo sada. Okej. Morao sam da se vratim jednostavno u Game Mode 0. Game Mode 1. Okej. To je to. Sad ćemo da ubijemo skeletone. Ajme preta najmač. Nemoj se. Dođi vam. Da ubijem. Dođi. Umri kad ti kažem, umri. To okej. Mi dao strelu. Nije mi dao strijele. Koga je ovdje? Sve mi... Ovo. Evo ga još jedan skelet. Možda sam i njega dobijem. Okej. To dao mi strijelu. No. Joj, moj mač skoro puca. Moram se brže. Što prije mogu kloniti odavde. Ajde. Idemo. Možemo bar craftovati jedan mač. Možemo kako stikove možemo. Ne znam nija kako možemo ovoga mača. Jer možemo craftovati mač. Imamo dva mača. Sada možemo tek napadati skeleta. Idemo. Vidio sam još skeletona negdje. Jeste skeleta nije. Gdje su oni skeleta? Mnogo Creeper. Te pukao mi je dva puta čovjek i razne. Ko, ne znam ti ni ja koliko. Koliko je to moj? Ne, svić će sad. Pa ne, vrate, kako me vidi? Pa ne, sad beži, pokupi više. Ono ga skeleta, ono da uzme dvije zore. Znači će da bude zvek. Dođi skeleta, nema ti podati. Usta. Debela, usta. Ne, čekaj, nema. Nije da mi nije ništa dao. A skeleta nije ništa.
Ma baš ništa mi nije. Ovo vidio sam još skeletona. Ok. Makse, više, ti dosta. I više. Žrte. Nema još nigde skeletona. Dobro je. Ali smo neke stvari. Okej. Ljudi moji. Jedva. Znači jedva smo preživjeli ovo. Sve. Samo smo uspjeli naći 2 strele i ništa više. Okej. Posle snimanja ću ovo sve da vratim. 10 strela i 1 luk i ništa više. I možemo sad stati na on meal. Idem da je. No. Okej. Imamo još 2 mača. Da imamo. U stvari sad ovo fiksati. Dirt. 61 dirt. Ajmo sada se ovo vratiti u svoje mjesto. Kako je bilo. Ovaj creeper ima više dirta. Okej. Da ne propadamo u rupu svaki čas. Dobre. Zatvorili smo. Okej. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode Minecraft preživljavanja. Nadam se vam se svidjela. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo na kojoj sljedećoj epizodi. Ćao!